Dobrodošli u novu sezonu emisije Nije lako biti, ja sam Živojin Krstić i danas se družimo sa ženom koja punih 16 godina nije bila u Srbiji, ali i takako zastupljena u medijima. Ona se zove Anica Milenković, pa da vidimo kako izgleda jedan njen dan. Nalazimo se u Prizrenskom salonu i ovdje počinje čitava priča. Dobar dan i ja ću reći dobro nam došla. Neka neko ostavi dobar dan, bolje vas znaš. Kažem, punih 16 godina nisi bila ovdje i za svo to vrijeme bilo te u medijima. Koliko god da si žela da se skloniš od medija, nekako interesovanje medija za tobom, tvojim životom, nikada nije jenjavalo. I to je čudno. To je čudno. Mislim, jednu ruku mi je drago, u drugu ruku nije drago, zato što nije se plasiralo ono što je trebalo se plasira, ako već treba da piše o meni, nešto sasvim drugo, ali da li. Dobro, krećemo iz Prizrenskog salona ovaj tvoj dan. Vratila si se starim prijateljima i ljudima koji su i o tebi brinuli kad si bila aktuelna u tom muzičkom životu, kad si snimala emisije. Pa kako ti sad sve ovo izgleda, ovaj povratak i to spremanje pre svega što najteže pada svim ženama? Ranije mi je bilo to sve normalno. Sad, posle toliko godina, sam sreća što sam vidjela ljude i stare prijatelje sa kojima sam toliko godina i radila i ostala dobra, ali ovo spremanje i ovo sve, pogotovo kad su štikli u pitanju šminka, pošto ja ne volim da se šminkam, i ako se našminkam, to je jako malo. Šta znam? Kad si počela da se javljaš ljudima da si došla, kako je bila reakcija? Pretpostavljam da mnogi nisu znali i bilo iznenađenje. E, ovdje Anica, evo me u Beogradu. A ja sam se javila samo onima koji su se meni javljali, samo onima koji su mi stvarno bliski. Ostalima iskreno nisam. Jer sam jako kratko došla i moj plan nije bio da se sve ovo radi. Ovo je sve nekako otišlo nekim drugim putem, neplanirano. Ali ljudi za koje sam očekivala će biti srećni da ih iznenadim posle toliko godina, to su oni koji su čekali, kad dođeš, onda ćemo biti sigurni, pošto svake godine ja ću doći. Trebalo je da se promovišu neke pesme koje si među vremenu snimala i sve. Ajde, to je, korona je bila kriva za to, koronu ćemo da krijemo, nećemo tebe. Moja lenjos. Pa, korona nije toliko kriva koliko sam ja. Baš zbog svega ovoga, ja sam se od ovoga navikla. Navikla sam neki drugi način života i ono kako sam ja mislila da odradim, sad je sve otišlo drugim tokom. Dobro, jel ti onako bar drago što gdje god si se pojavila, snimala si neke emisije, ponovo si pevala, to je taj život koji si imala pre odlaska u Ameriku? To je život koji sam ja živjela, kome sam se radovala, međutim, sad kad sam počela se pojavljam u kratkom vremenskom roku, sve je to na brzinu. Kažem, sve je neplanirano i sve se nekako skupilo u par dana. Malo je previše za mene, zato što sam se odvikla od toga. Bukvalno odvikla. Da ne spominjem tremu. Tremu sam imala, da ne spominjem sve ostalo, da ne spominjem razmišljanje. Joj, nisam dovoljno osmišljala kako ću ja izgledati, ono što je ranije uvek bio moj problem. Ali, da budem iskrena, koliko god mi sve ovo prija, jedva čekaš da se vratiš. Nekako, sve ove godine sam ja živjela u nekom svom svijetu koji mi odgovara. Znači, nema jurnjave, nema emisija, nema šminkanja, nema peniranja, nema štikli, nema ničega. Moj dan bio takav kakav je bio, ja sam uživala u njemu. Ovo sad, zadnjih par dana što se sve dešava, kažem, sve se nakupilo nekako, a ja sam nekako gleda uvek da ispoštuje, jer sam uvek imala dobar odnos i sa ljudima i sa novinarima. Kad sam već tu, znam da ste svi čekali i znam da je sad to za vas, dajde da odradimo to, koliko god mi je to, s druge strane, i opterećenje i sve, drago mi je da sam mogao to uradim, ali opet, moj mir, ne bi dao, ne bi menjala. Ne bi. Da, ali sa druge strane, kažem, kad si se javila određenim ljudima koji nisu znali da si ovdje, kakva je bila reakcija? Pa neki su bili stresni, a neki znam da nisu, ali. Jel bilo i tih što nisu? Bilo je, samo što ne pokazuju, ali ja znam to. Ja to znam. A jesi umjela to da prepoznaš i tokom karijere?
ono puho tapšanje po ramenu, a da su sa druge strane bili pravi komplimenti nekih ljudi? Ili kad si mlađi o tome ne razmišljaš? Nisam razmišljala o tom. To meram kao danas. Ali posle svih stvari koje su se izdešavale u mom životu i svih ovih godina, u stvari sam shvatila od liste prijatelja koju sam imala, stavila se ovako krst i ovde prijatelji i oni koji nisu, sve ono što sam stavila na stup gde su prijatelji, jako ih je malo ostalo. Svi su prešli tamo, na drugu stranu. Ali čoveku nekad treba da se desi neke stvari, treba nekad da se skloni da bi u stvari shvatio da svako tapšanje, svaka lepa reč, svaki osmet nije iskren. Ja sam to shvatila. Pomenula si ljude koji su ti bili prijatelji u to vreme kad si bila jedna od najpopularnijih pevačica ovde i kažeš iz godine u godinu sve ih je manje. Da li je svo ovo vreme bilo ljudi koji su ti slali poruke, a da su bili na tom spisku prijatelja i pre 16 godina? Jeste. Ostalo ih je. Nije ih puno ostalo, ali su ostali. I dan danas je to ono što ja kažem, kad je pravo prijateljstvo u pitanju, bez koristi, bez gledanja svog nekog doprinosa za sebe, razumeš? To ostaje. Gde god je čovek. Malo pre si rekla, nisam sigurna da li sam dovoljno smršala, pa nisam sigurna ovo. A misliš li da će se to kod nas promeniti, da se pevačice gledaju, a ne slušaju, da se cene na osnovu fizičkog izgleda? Ti si imala tu transformaciju od onog devojčurka do one vamp žene na sceni Granda, pa evo sad, opet neka drugačija žena pred nama. Pa drugačija, ozbiljnija, imam ja godina. Lepi godina, nisu to neke godine da se čovek treba brinuti, ali i godine iskustva i svega. Da treba svaki čovek, kako žena, kako muškarac, da izgleda lepo, to jeste da vodi o svom izgledu računa, ali da se ide toliko ekstremno i da samo to bude važno, mislim da ne. Mislim da ne. Previše se, ne znam, i tih operacija je uradilo i ja sam jedna koja je ranije to radila, kad je to počelo. Sad nećemo da pričamo o emisiji o tome. Kako? Pa šta se, pa tebi se ništa ne vidi. Ne vidi se, sad se više ništa ne vidi. Sad sam totalno prirodna, osim grudi, doduše ništa nisam radila. Ali gledam, danas se baš fokus pravi na to. Stavlja se fokus više na to. I izmjena lica. A tako je u Americi, eto tamo se nekako uvek pratimo taj zapad. Nije, ako gledamo zapad, te javne ličnosti, gledajte Jennifer Lopez, ona nema grudi. To su njene. Druga je stvar, malo lice doterati. Problem je u tome što treba uraditi umereno da bude bolje, a u stvari ono sve što ja vidim u stvari je mnogo gore nego što je bilo. Da, ali ta tvoja transformacija, se vratimo na taj čuveni Grand i pesme koje se i danas slušaju, kad si se pojavila, ljudi su govorili, Bože, šta je ona uradila s tobom? I struk, i garderoba, ti si odjednom postala vamp žena. Je li to bila tvoja želja ili je to nešto bilo onako nagovor nekih ljudi sa kojima si radila? Pa, pošto sam ja ceo život bila debeljuca i stalno sam imala kritike oko toga da treba da smršam, da sam ja na sceni, da treba lepo da izgledam. Je li od Popovića? I onda je krenuo. Ne, meni Sale nikad nije do duše to i rekao. Nikad nije. Na neki grub način, ali generalno sve se ka tome vodilo, svi su počeli tako, onda sam htela i ja da me više niko ne zajebava, što bi se reklo onako prosto, i da napravim nešto, eto, album ceo se snimio, sad nešto se promeni. Htela sam da probam nešto drugačije. Smršala sam jako, trenirala sam, promenila kosu na dogradnju, način šminke, sve. Dobro, jesi bila zadovoljna, jesi bila srećnija? Pa u to vreme ja sam bila super, meni se to svidjelo. A je li zasmetala ta transformacija mnogim koleginicama? Nekako, sećam se toga, znaš, ono, ti staneš tako je, da. Zato što me nisu uvidjeli tako, jer pogotovo kolege koje me znaju još od ranije znaju da ja nisam uopšte taj fazon bila. To bi isto bilo, mene se gleda kao, evo, na primjer, da pomenim Jelenu Broćku, jako volim. Ja sam bila u tom rangu, mi smo bili drugarice i nekako su nas tako gledali ljudi, kolege, smirene, normalne, do duše, ja sam uvek bila ta koja mnogo priča, zvrk. Koja zvrk, i onda odjednom, bau, nisam to više ja. To je to.
Hoćemo ponovo gledati takvu Anicu ili si sa tim stala? No, ja sam ovakva kakva ja sam sad. I ovim godinama ne želim ništa da minjem. Ništa, idemo dalje. Čekajte danas mnogo obaveza i da te završi Ivana. Evo malo i odmora. Ovako te sad vidimo, da, ovako te sad vidimo, to je neka dnevna varijanta tvoja. Ja mislim da bi čak možda bila i trenerka najidealnija, kakva si kod kuće i kako uživaš u svemu. Ali sad sledi ono, ono što je, što si rekla, najteže. Štikle, šta obući, kako se zategnuti, kako izgledati što bolje, jer publika to voli. Oči, stomak. Isprsiti se, nasmijati se i ono što je kod mene generalno problem, da probam da budem ozbiljna. A ja sam uvek vesela i neozbiljna i volim da zbijam šale sa svima, pa i sa samom sobom. Eto je najveći problem. Sad, dati profesionalnost, a opet ostati svoj. Odvikla si se od štikli. Naravno, u Americi si radila, bila su tu veselja, bili su neki tvoji nastupi, tako da ne možemo kažemo da nije bilo pevanja. Nije bilo pevanje, bilo je, ali sam nekako ja navikla i ljude tamo i gde god odem da pevam, oni mene više ne gledaju kao neko sa televizije, gledaju me kao nekog svog. Tako da imam slobodu, pojavim se u štiklama, obučem se i posle pola sata obojem nešto ravno, zato što mi je udobnije. Znači nije više to da samo je navika i odvika, nego što se ja udobnije osjećam i lakše mi je. Pogotovo kad trebate stajati jedno 5-6 sati na nogama u štiklama, to sam ja zaboravila kako je i kad hoću sebe da nateram, onda kažemo zašto bi, da me bole noge. Ja sam rekao, svo vreme dok ti nije bilo, bila si aktuelna u medijima, pisala se o tvom životu. Jesi li nekad požalila zbog svega što si onako iskreno ispričala i ta priča neka o tvom životu tamo je bila glavna tema medija i dan dana se priča o tome, pa koliko žališ za nečim što si iskreno u nekom trenutku rekla. Mogla si da budeš kao ostale žene, tvoje koleginice, koje onako, kod njih je sve med i mleko, sve je sjajno, zarađuju se milioni, a sa druge strane mnogi znaju da to nije istina. Pa dobro, kad su se svi ti naslovi desili, bilo mi je, bila sam prvo razočarana zbog samih naslova, a druga stvar, kad čovjek nema šta da krije, zašto bi ja sakrila i predstavljala nešto što nije? Mislim, postoje ljudi koji žive okolo mene, svi mene znaju i ja njih znam. Kao što sam u jednoj emisiji isto rekla, previše tajni, previše lažnih stvari, previše to sve nabuđeno, u stvari istine sasvim neka druga. A zašto bi se krili iza nečega što nismo? Zar mi kao ljudi nemamo pravo da budemo to što jesmo? Nažalost, ljudi osuđuju i ono što sam ja naučila u svom životu to je ako kažete istinu, to nije dobro. Nekako kao da su ljudi navikli žive u laži. Pričaj laži, svi ti veruju. A kaže istinu, niko ti ne veruje. A o tome priča, ja opet biram, nekako je drugačije bilo. Drugu stranu. Da. Bilo mi je krivo, bila sam razočarana, ali s druge strane, zašto bi ja svoj život krila, živim kako živim, meni je lepo, meni je dobro, ja imam porodicu, imam moju decu, imam prijatelja, imam familiju, što bi ja to krila? Mislim, sav taj, što kažeš, kolege, ja kažem, svako bira kako će da priče, kako će se predstavi. I ono, istina je, ko što je jedan čovjek rekao, gdje sam pročitala, u nama su tri osobe. Jedna koja se predstavljamo, jedna koja želimo da budemo i treća osoba koju smo zaista. Zašto bi ja bila ove dve prve osobe, kad sam ja to što jesam? Ja sam Anica Milenković iz Kasidola, pevala sam Lančić, normalna sam žena kao svi ostali. Naučila sam vremenom da drugačije razmišljam. Da, ali to je stvarno nešto drugačije od čitave ove estradne priče. I pretpostavljam da ovih 16 godina estrada kao reči, kao ponašanje i sve ono što ide uz to nije bilo u tvom životu. Nije bila. Mislim, ako se vratim nazad pre ovih 16 godina, slično je to sve, ali
kažem, kad je čovjek mlad, kad upadne u sve to, kad želi da postigne nešto i onda stane odjednom i prođe vreme i povuče se i gleda sa neke druge strane. Ja sam sve to vreme gledala s druge strane, ja sam sve to vreme gledala svoje postupke, sve što sam uradila u životu i nekako sam stvorila neku sliku da je u stvari ja sam to što jesam i želim da budem ovakva kakva jesam. Ne želim ni zbog koga da se menjam, ne želim ni zbog koga da budem ono što nisam ili ni zbog kakvog posla, ni zbog kakvog cilja. Znači, meni je cilj da ljudi oko mene budu srećni, da moja porodica bude srećna, moji prijatelji, da sam ja srećna sa njima i da ja provodim vreme kvalitetno sa njima bez laži, bez prevare i bez te iskrivljene slike o estradi, o pevačima. Generalno na estradi ima jako dobrih ljudi, ali zbog svega toga nas ljudi su uvijek drugačije gledali. I onda kad se desi neka promjena, e onda zašto je to, da li zbog ovoga ili to foliranje ili ovo ili ono. Zato kažem, kad ste to što jeste, ljudi koji trebaju da je prihvate koji gledaju. Oni koji ne veruju u istinu, oni nikad neće prihvatiti promjenu čovjeka niti na bolje, niti na gore. Pomenula si Kasidol, 80 i neke godine, prvi album, još jedna pevačica pre tebe napravila karijeru iz Kasidola, to je Dragana Mirković, i ti si nekako nastavila tim njenim stopama. Pevala si te narodnjake, Lančić koji je napravio bum, sećamo se svi, bar eto ja mogu da kažem svoje ime, obilazila si Srbiju sa tim jednim hitom. Znači, imala si album, ali taj jedan hit je napravio takvu revoluciju. I uglavnom, bela košulja i one farmerke na tregere. Joj, kad se setim, to još svilena košulja u to vreme su slali pisma. Nije bilo medija, nije nego pismi. Svako drugo pismo, kako ide farmerice na tregere sa svilenom košuljom. Ja se sećam, ja sam u početku plakala na sve ono što je negativno, zato što mi niko nije rekao, oni su rekli to je super. Lepo vreme, Lančić je veliki hit i tada bio i ostao je, iako je na toj ploči, tad je bila ploča, bila i pesma koju sam ja mnogo volila, to je Nesanica moja, ali Lančić je nekako valjda ceo taj paket i ostavio traga. Ali ja sam obilazila si bukvalno da. Kao to devojčica, obilazila si celu Srbiju, ja. Domove kulture, ja se sećam, evo sećam se Leskovca konkretno, sad ne znam, to je 89-a, 90, tako druga, nešto, 92, da. Znači, dolazi Anica Milenković, isto farmerke, isto bela košulja i kreće haos sa decom. Deca, nekako si tu decu prvo osvojila. Pa ja sam bila deta, da. Samim tim. Mi smo se neke šalili ranije da sam ja, da mene vole deca i stariji ljudi. Ona srednja generacija nije. Isto i danas. Deca me više vole i stari ljudi i ljudi mojih godina, a mlađa generacija većinom me ne zna. A oni koji znaju nisu baš, nisam ja tip za njihov ukus, ali mislim sve je to normalno. Ali to sa, eto, toliko malo godina krećeš nešto što mnoge tvoje kolege sa po 20 godina karijere nisu uspjeli u tom momentu. Ma mislim da je Snežana Đurišić još ranije počela od mene, koliko se sećam. Jeste Snežana, nego mislim na to da sa 15-16 godina ti obilaziš Srbiju, to hoću da kažem. Da, sa 14, da. Da. To jeste. To jeste, to je sve bilo lepo i sve je bilo u to vreme lepo, ali opet sa druge strane, sva ta moja generacija, one su imale nešto što ja nisam. Možda su oni meni zavidili zbog toga što idem, a ja sam htjela da se igram sa njima, ja sam htjela da se ponašam kao svako normalno dijete moje godine, ali to nisam mogla. Ali te nije ponela popularnost u tom momentu? Danas se mnogi teško nose sa popularnošću, a kako je tebi bilo? Jeste u jednom trenutku, ali ne sa 13-14 godina kasnije. Ali sam se brzo vratila, setila sam se ko sam bila pre toga i odakle sam došla. Sad se nalazim ovdje na Grandu i sad postoji anegdota od pre neki dan. Došla si i zvala si i krenula si u sasvim drugom pracu. Sve se promijenilo za ovih 16 godina, nisi ni znala gdje ideš. Da, ja sam došla da vidim moju Dejanu, da vidim i Šljivića, zato što mi smo ostali prijatelji toliko godina i svega. I došla sam i onda je Dejana ta koja je rekla, sad ćeš u emisiju da ideš, imamo to. A nisi razmišljala o tome? Nisam.
Nisam majke mi. Znači ona te ubacila u ovu vatru? Ona je me ubacila i sad sam ju se bukvalno rekla da je ona kriva za to, a tu je direktor Šljivić i on je tu, mada sad neće da se slika sa nama, ne znam zašto, ali kažu da vole. Jel' tako? Da. A misliš da svi vole da se slikaju? Pa svi mi volimo da se slikamo, samo sve zavisi u kojoj doba dana. I ja smo našminkani ili nismo. Dobro, vidiš, ove su nešto, istorija Granda je ovde. Ti si stvarno ispisala svoju istoriju upravo na Grandovoj sceni. Početak je bio taj Južni vetar, pa onda je bio PGP, pa Diskos, ali nekako Grand je bilo ono, ta nova Anica. Pa i nije Grand nova Anica. Ja sam jedini pevač koji je iz Zama tadašnjeg prešao u Grand prvi. Ja sam, koliko se sjećam, 004 izdanje. Nova Anica je bila 2003-2004. godine kad sam ja oslabila i kad sam totalno promenila i stil i sve ostalo. Ali generalno od prvog dana kad je Grand krenuo bio je Mile Kitić, Nataša Đorđević. Mile Kitić je bio prvo jedan izdanje. Nataša Đorđević, pokojni Boža Nikolić i ja. E sad ovdje postoji jedna fotografija. Evo je ovdje, to je u sliku Munja naš. Munja, čuveni naš. Da, kako ti je bilo? Govorio kad te je slikao? Šta ti je govorio? Pa, on me i za prvi i za drugi ploče slikao i uvek je bilo stani ovako, sad stani ovako, sad stani ovako. To je sve za mene bilo novo, ali ja sam od starta slušala sve ono što treba da znam, jer sam uvek naučena od mojih babe i dede da starije treba slušati. Dobro, evo sad ovo, istorija. Eto me ovde, eto me. Da, Plavuša. Evo i Dragana, da, Jovana, Dara, Vesna, Biljana. Mislim da je to bilo novogodišnja pesma 98, 99. ili 2000. Nisam baš sigurna, da. I šta kažeš, koliko si se ti promenila, koliko su se promenile kolege? Pa, iskreno, svi smo mi po godinama ostarili, promenili smo se normalno. Ali ja ne gledam fizički izgled, ja uvek gledam kod ljudi ono što sam zapamtila, da su se promenili kao ljudi. Ali ima neke nostalgije kod tebe? Pa nema. Nema. Iskreno nema. Bilo je, ali sad nema. Drago mi je da mogu da vidim, evo jučer sam videla Janu Bekutu i Snežanu i Cecu i Viki. Drago mi je da sam ih videla. Kad ljudi pričaju o nekim prošlim vremenima, onda ja ne pričam nostalgično, ja pričam jer sam srećna što sam mogla to sve da doživim. A kad gledaš snimke na YouTube-u, kad si deci pokazivala, koliko je bilo ponosa na sve to što si uradila, a opet sa druge strane, život koji tamo živiš je potpuno suprotan od ovoga koji je ovdje bio? Pa ja sam sa decom gledala i uglavnom smo se smejali. Uglavnom smo se smijali, na mnogim snimcima oni me nisu prepoznali, oni me ne znaju takvu. Ali lepo je vidjeti, ipak sam to ja, to je nešto sam ja radila, lepo je to vidjeti, lepo je se podsjetiti. Ali ono što sam i malo pre rekla, imam neki svoj mir i sa svojom decom. Oni čak i ne slušaju našu muziku toliko, tako da ih ja i ne forsiram da glede. Ali sam eto htjela da pokažem da znaju da je majka pevala i oni duše znaju da ja sad pevam. Čak moja ćerka jako lepo peva, jako veliki talent, ali ona ne ide u tom pravcu, niti ja forsiram. Da, sa druge strane te fotografije, srela si se sa Dejanom Milićevićem, opet neka iznenađenja. Ipak ima toga u krvi, ne može da se pobegne od toga. Meni je drugarica Sanja juče rekla, kad me gledala na emisiji, da ja na sceni drugačije izgledam, to nije izgubilo se. Ja sad ne znam da li je to tako urođeno ili je zbog toga što sam ja takav kakav jesam. Ranije sam imala tremu mnogo više pred svaku emisiju. Sad sam imala za prvu emisiju, ali pozitivnu tremu. Ali lepo je pojaviti se, stvarno. Ne mogu da kažem sada da meni to nije lepo. Samo što sam ja se odvikla od ove guže, od svega ovoga. A sve je to pokrenulo na kraju krajeva Dejana. Prvo lepa, sa drugom televizijom, sa pevanjem uživo i sa Dejana sa svim ovim. I to je sve jedno sa drugim krenulo da se niže, sve u kratko vreme. I to je za mene previše. Da sam imala vremena da se to rasporedi, da sam ja planirala, to bi možda drugačije bilo. Ja bi bila spremnija sve ovako na brzinu i nisam... Ako stoji eventualna misa o povratku? Na estradu? Tvom povratku u Srbiju? Mom povratku u naše prostore, da, postoji.
Ali što se tiče estrade, na ovaj način kao što je bilo ranije, ne. Ne? Ne. Ne, ne. Ne mogu ja više. Ja sam već u tim godinama kad želim više mir. Puno je vremena prošlo da bi ja sad mogla ponovo da se vratim svemu tome. Razumem kolege i poštujem i Janu i Snežan, one su tu sve vreme. Da sam ja ostala, možda bi ja i dalje radila, ali nekako sam se povukla i nekako sam videla neku drugu stranu koja mi više odgovara, jer nisam ja više za to. Prvo što se dosta stvari promenilo, a drugo što stvarno gledam da svaki trenutak mogu da provedem na način na koji meni odgovara, ne zato što nešto moram da radim, jer ja ne moram ništa. Dobro, ali onda kao, ako se vratiš, opet moraš da proživljavaš te naslove, kao što je jedno vreme bilo dok si se aktivno bavila ovim. Te u vezi je s ovim, te uradila je ovo, te uradila je ono. Gde ti je dečko? Mislim na Baju. Nije mi. Nedeljko Bajić Baja. Ali sećaš se te priče? Sećam se. Jao, sećam se ne samo u vezi njega, more stvari je bilo. To se gleda i kako se nasmeješ i kako staneš, šta si obukao i sve. Zato kažem, nisam više u tom fazonu, niti mi to treba. Znači, ja sam sad neko, u stvari ja sam sad ja. Odrasla sam, sazrela sam, imam decu i videla sam dosta stvari koje ranije nisam htjela da vidim. Jer svi reflektori su bili ispred mene, kao što su i ove mlađe zvezde, pa to poleti čovek i sve, ali onda kad se okrene neki drugi normalan život, onda vidiš neku drugu stranu koja je po meni mnogo mirnije i bolje, onda sam ja tu sebe pronašla. I ja sad ne bih mogla opet da prolazim kroz to da mi slikaju decu ili da pričaju o deci ili o ljudima, mojoj familiji, ljudima koji su oko mene, koji nemaju veze sa ovim životom. Jer je to jako teško i mnogi ljudi to ne mogu da prihvate. Ni ja sad ne mogu da prihvatim kad čujem nešto da se piše ili kad treba nešto da uradim, kad moram nešto da uradim. No, zašto bi? A od svih tih priča koje su bile, ne mislim sad na ovo poslednje, nego u to vreme dok si bila ovde, koja ti je onako bila najbolnija? Odnosno, da si najteže podnela? Najteže sam podnela kad sam izdala Sad ili nikad i kad sam se promenila, što su me ljudi stavili neki drugi plan koji ja nisam, na neko drugo mesto koji ja nisam ni želela, ni ne pripada. Jer ja sam uvijek bila smirena, poput Jelene Bročić i Nataše Đorđević, onda posle toga ova seks bomba i sve ostalo, onda je to krenulo na neku drugu stranu, onda su me dosta ljudi me gledali drugačije nego što jeste. I onda ti moraš i da vodiš računa i da paziš i da se pravdaš. To me najviše bolilo, ne zbog toga što su tako oni reagovali, nego zbog toga što sam ja doprinela svemu tome. Da budem nešto što nisam. Sad je to ta transformacija. Posle frizure, to jest oblačenje, malo jača šminka i to je to spremno za scenu. Sreća moja, pa nisam morala stavljati veštačke trepavice. E, to bi bio problem. Problem uopšte, evo, ceo dan pričamo o tome. Kako si se odvikla od svega ovoga? To generalno nije problem. Mi, žene, jednom kad naučiš da se sređuješ, da se šminkaš, štikle, sve, to ti cijelog života ostaje. Samo što sam ja, mnogo se bolje osjećam i komotnije u nekom sportskom fazonu i tako sam i ranije. Ja sam ranije preko dana uvijek bila u patikama, u trenerkama, farmericama, bez šminke. Tako da je to nešto što ja volim. Ja generalno ne volim puno da se šminkam, ne volim puno da nosim štikle jer volim komfort. Da se ja osjećam prijatno. E, to je jedino problem. Plus, na sve to što sam se odvikla od svega ovoga, kad kažem odvikla ne samo na štikle, ne samo na šminku, nego celokupno. I to je. To je nešto što sam ja 16 godina pustila da na jednu stranu i živjela drugi život i drugačije i onda sam mogla kako sam htjela. Da, ali kad si otišla odavde, bilo je odmah, ono, otišla si tamo, znamo tu priču, koncert i saznala da si trudna i, eto, dete se rodilo tamo, ćerka, ali tako? I ćerka i sin. Da, da, posle toga je došao sin i je li to bio razlog možda zašto se ne vraćaš, da njima omogućiš neki bolji život ili jednostavno zasićenje svega ovoga? Razlog zašto ja nisam se vratila, to je najviše zbog mog sina, pošto je on rođen bez sluha i onda je tamo imao operaciju i terapije i sad, hvala Bogu, priča, smeje se, svađa se sa mnom, to je najveći razlog i kako su godine prolazile nekako nisam ja ni mogla, a ni zbog njegovih terapija, a nisam ni bila spremna da se vraćam na scenu.
kao da me je nešto držalo tamo s razlogom i sad znam zašto je. Sad znam zašto je, zato što sam ja trebala vjerojatno sve to da prođem kako se rješavalo, da bi u stvari vidjela ko sam ja u stvari šta želim. Da, ali taj period tamo, to je ipak 16 godina, deca su već dovoljno odrasla. Čekaš da, pretpostavljam, oni krenu u svoj život da bi možda mogla da se vratiš ovdje, iako sam mi malo pre rekla da o ovom estradnom životu ne razmišljaš. Porodica na prvom mjestu. Tu je početak i kraj svega. Sve drugo može da dođe i da prođe. Samo da se dotaknemo toga koliko je pevača koji su jako popularni, nema ih više i ljudi se zaboravljaju, pesme ostaju. Ali porodice na prvom mjestu. Tu ja želim da budem uspješna. Je li to možda razlog što si kroz svoje detinjstvo odrastala u drugačijoj vrsti porodice? Ono što ja nisam mogla da imam i sebi priuštim, a to je da budem dete, kad sam trebala da budem dete, da imam miran život, da odrastam na način na koji sam trebala da odrastam. Ja sad želim da moja deca rastu uz mene, da ne budu, iako ja tamo putujem i radim, ali ovaj posao bi oduzimao previše vremena od toga. Svakako se uvek krivo osjećam kad treba da odem negdje da pevam i da ih ostavljam ili kod nekog ili same kući. Nekako, valjda zbog toga što sam ja takvim životom živjela od 13. godine i ja jednostavno za svoju decu to ne želim. Želim da budem tu jer to je jedino ono što nam ostaje i te uspomene i kad odrastu, isto kao što su i meni moji pričali kako smo bili mali. I nisam htjela to da propustim i ne želim ništa propustim jer mi je bitno, važno im je da sutra oni postanu dobri ljudi, vrijedni ljudi, pošteni ljudi da u životu šta god da budu radili, nego da ja se vraćam i gradim karijeru. Kad tako pričaš o porodici, to je stvarno nešto što će retko tvoja koleginica reći. Svi pričaju kao porodica na prvom mjestu, ali opet, mnoga deca, pevačica su bukvalno odrasla iza scene. To jeste i ja ne sudim nikome. Jednostavno svako radi najbolje što može i radi ono što želi da radi. Ja sam odabrala ovako i ja kad kažem da mi je stvarno porodica na prvom mjestu i jeste i deca su mi na prvom mjestu, je iz tog razloga što ja znam kako je kada si svuda, a nisi nigde. Njima je ovo prvi dolazak ovdje, je li tako? Prvi dolazak, da. I kako gledaju na... Sve mi je čudno, sve mi je drugačije. Pogotovo kad smo bili kod mojih u selu, mi pričamo način koji pričamo. Moja čerka razume srpski, sin ne, zbog svega što je morao da prođe. Nisam ni htjela da ga učim, naučit će ako bude htio. Ona razume, ali njima sve nove, nekako im se taj njihov mir poremetio, ali im se sviđa. Ma taj život u Kasidolu, šta si prvo probala od hrane? Jel si se uželala svega ovoga ovdje? Jesam, mada ja kući kuvam našu hranu, ali ono što sam propustila 16 godina, to su mušmule. Mušmule obožavam da jedem i kod sestre kad sam otišla vidjela samo su bile zelene. Još su zelene, da. Još su zelene, ali kad sam ih vidjela, to je nešto što najviše volim da jedem. A kako deca, kad su probala ovu hranu ovdje i uopšte, koliko im je ovaj život ovdje, vidjeli su kako se živi drugačije od svega onoga kako oni žive tamo? Oni su neke stvari probali ovdje prvi put, ali što se tiče naše hrane, sve ja to kuvam svakako. Kako im se sviđa, pa iskreno da budem, tek mislim kad se budemo vratili kući, onda ćemo pričati o tome. Oni su se navikli tamo, oni su odrasli tamo, je teško je kad su deca tih uzrasta pomere negdje, kad uđeš na odmor, njima je to sve interesantno prvi put, ali je kratko vrijeme da bi oni imali neki bolji utisak. Ali ja ih već pripremam na to da ćemo se vratiti na naše krajeve i da ćemo tu biti i sad ako oni ne budu željeli kad porastu, oni mogu da žive gdje hoće. Mogu da zamislim da već sad razmišljaš o tom eventualnom rastanku da ti budeš ovdje, neko od njih bude tamo. Pa razmišljam, zato što smo svi mi kao deca, svi mi biramo naš život i mi ne razmišljamo o tome kako se roditelji osjećaju, isto kao što ja nisam razmišljala. Svako svoj život mora da gradi. To je normalna pojava, oni će kad tad otići. Sad, da bili blizu mene pa otišli u drugi grad ili otišli preko okeana, to je sve sasvim deo života. Ja im sigurno neću reći da mi je teško ni da ostanu, oni trebaju sami da znaju da moraju svoj život da grade. Ono što je meni bitno, to je da su oni srećni i da izrastu dobre ljude. Strah kao
pojava na estradi. Znači, svi se nečega plaše. Da li prazne sale, da li nečega. Jesi imala ti nekad neki strah vezan za posao? Da li ćeš uspeti? Da li će pesma proći? Sve to. I kad se uloži da li će proći, kad ne prođe, onda razmišljamo o tome, kao i svi ostali, zašto nije prošlo. Isto i za nastupe, da li će biti dovoljno ljudi, da li će da bude zabava kako treba, da li će svi da budu zadovoljni, će se naći neko ko neće biti srećan. Ja sam uvek gledala kad pevam i dan danas to radim, da svi gosti, gdje god sam ja pevala, budu zadovoljni. Da niko ne ode i da kaže da se nije dobro proveo. Dakle, ipak, pored svega ovoga što je spremanje, to je ta neka nervoza, napetost, taj strah kako će to neko primiti i kako će to izgledati je mnogo jači i o tome se ne priča. Ipak je to možda i najveći problem svih pevača. Pa ja ne znam da li drugi pričaju. Ja mogu iskreno da kažem da je meni uvek bilo preče i važnije kad odem na binu, kad gostujem negde, da li je to sala, da li je to svadba, bilo gdje da sam bila ili koncert, meni je uvijek bilo u glavi da ti ljudi su došli zbog mene ili zbog mojih kolega i da svi mi trebamo da se potrudimo da oni budu zadovoljni. Doduše, i ranije je bilo mnogo teže nego sad, sad je dosta lakše i ova omladina, oni su mnogo opušteniji. Zato što su već navikli na kabarne sve, ali narod je taj koji nas drži, narod je taj koji čuva naše pesme, sluša naše pesme. Ja eto nisam tu 16 godina, a još uvijek tek se sad gleda da ima ljudi koliko u stvari pamte i voli Lančići moje pesme. Mnogi pamte imitacije tvoje. Da, sa Sjekom. Da. Ne si nešto radilo među vremena, ovo će biti iznenađenje za tebe i moja molba. Prvo ko ti padne na pamet od kolega koje si pratila, koje pratiš, da sad uradimo jednu imitaciju pre nego što izađeš na scenu. A ne znam, znaš, ajde vidit ću, mora Bobu pitati ili Sašu Popovića, ali ćemo se umeđu vremena dogovoriti. Ja sam ranije, u stvari kad smo bili na turneji sa Brenom, ja sam bila njen gost, malo sam imitirala jer sam uvek volela da se šalim, ali dugo nisam, ali se sećam imitacije Seke Aleksić. Toga se svi sećamo, da. To je bio vrh, to je. I ja Seku jako volim. Evo te na ovoj sceni, nekako se ovdje i završio taj jedan deo karijere, Studio 5, Studio 7, Grand. Kakav je osjećaj ponovo biti na ovoj sceni sa svim ovim ljudima koji su nekad bili tu? Pa baš i nisu svi, promijenila se postava, ali je lepo osjećaj. Ali kad staneš ovako, ali ima treme kao da je prvi put? Bilo je, da, bilo je i sad imam pozitivnu tremu. I nekako se nosim za tim, sad znam da će moji prijatelji da kažu otkud tebi trema, pošto ja nikad nemam tremu i kad pevam, ali ovo je nešto već drugačije. Ovo je više kao odgovornost, više da sve prođe kako treba. A sjećaš tog momenta kad si prvi put došla na televiziju, kako ti je bilo? I kad ste gledali tvoji, kad ste gledali prijatelji, je li bilo toga šta će mi ko reći? Pa kad su počele te priče, kako je to izgledalo? Nije bilo šta će mi ko reći, bilo je samo da završim i da bežim. Zato što je sve bilo novo, puno ljudi, nepoznati ljudi. Ja dolazim iz male sredine i nekako je sve to bilo čudno za mene. Ja sam prvih možda godinu dana, kad sam se pojavljivala i sa Lančićem, imala jako veliku tremu, gdje god da je i Oskar popularnosti, mislim da sam tad, to nije tako izgledalo, ali ja sam umirala tremu unutra. Ja sam se ovako tresla. A to popularnost, krećeš, dolaziš iz Kasidola, pa onda kao ljudi koji su bili s tobom u školi, deca su još uvek, kako su gledali na tebe? Dobro, dobro, to su moji školski drugari. Njima je bilo zanimljivo kao i meni da ja njima pričam o tome kako je bilo u Beogradu i sve. Čak smo i spot snimili zajedno, mama kaže, tata kaže ne, u našoj učionici kad sam bila u 8. razred. Ali oni su me gledali isto kao i staru Anicu. Samo je to što nešto bilo uzbudljivije, da se nešto dešava. Gradila si karijeru onako stepenik po stepenik. Na svakom albumu je bilo hitova. I dođeš da pevaš negde, pojaviš se, uglavnom si pevala narodnjake. Nisu tebe tražili da pevaš. Kako bi se sad snašla kad tražili da pevaš pesme nekih drugih koleginica? Pa ja sam uvek pevala, pored svojih pesama, i pesme mojih koleginica i kolega. Ali narodnjake?
i narodnjake, jer sam ja iz takvog kraja gdje su dvojke u stvari nešto što se najviše sluša. Naše svadbe u kraju su poznate po dvojkama. Ja nisam imala problem sa tim. Imala sam problem sa ovim malo bržim pesmama, novokomponovanim, turbo folk, a ja ranije nisam toliko slušala koliko sam pevala dvojka, a sad i volim da ih slušam i volim da ih pevam. A evo sad su štikle, koliko ćemo da izdržimo? Pa dok se ne završi sve ovo. Znači odmah izuvanje? Odmah. Lakše je. Nekako smo i na istoj visini, znaš, ovako nekako sam ja višlja od tebe i ona je malo pre bila mnogo bolje. Da. Na samom kraju moram da ti pitam, nakon svega ovoga što si prošla u životu, da li je lako biti Anica Milenković? Nije. Nije ni lako, nije ni teško. I jedno i drugo, sve zavisi s kojeg se ugla gleda. Ali je lepo biti Anica Milenković. Lepo.